kada odlučite da pokrenete posao zato što ste bez njega ostali ili prosto želite da uđete u nešto novo, pred vama se pojavi niz izazova. I ono što vam je tada najbitnije je podrška. To dobro znaju preduzetnice i njima je posvećena ova komšijska priča. Prava informacija u pravo vreme, edukacija, umrežavanje, to je za stvaranje sopstvenog posla često bitnije i od početnog kapitala, jer može da pomogne da se uprkos manjku sredstava želja ipak ostvari. Spomenka i Jovana to dobro znaju, jer taj put godinama i same prolaze. Zato su sva svoja znanja i iskustva nesebično ponudile na jednom mestu, na portalu Preduzetnice. Mi smo napravile jedan portal koji u stvari je zamišljen da bude jedno mesto na kom možete doći do svih relevantnih informacija, u smislu da možete da vidite koji su aktuelni konkursi, možete da se konsultujete sa knjigovođom i pravnim timom sa kojim smo ostvarili saradnju, možete da vidite priče drugih preduzetnica, da se osnažite možda kroz njihove neke primere i da shvatite da ni oni nisu imali odmah cveće i drveće, nego da je prosto bilo tih nekih koraka kada je bilo teško i da neke te preduzetničke priče mogu da vas inspirišu na korak dalje. Samim tim, tu su događaji koje objavljujemo na sajtu, koji se tiču cele Srbije, odnosno pokrivamo celu Srbiju i mogu preduzetnice da vide koje su aktuelne edukacije, gde mogu da se obrate za pomoć i u suštini taj sajt je zamišljen kao jedno mesto gde možete da nađete sve informacije. Mi smo poželele da pomognemo novim preduzetnicama da dobiju onu vrstu pomoći koju mi možda nismo imale na početku, a to je neki sveobuhvatni program koji će pomoći ženama ne samo u prvoj godini njihovog poslovanja, nego i drugoj i trećoj i svim narednim kad im je ta pomoć inače potrebna. Spomenka je po profesiji psiholog, fotograf po zanimanju i opredeljenju, supruga i dvostruka mama, aktivista i ljubitelj izrade rukotvorina. Jovana je diplomirala filozofiju, bavi se PR-om, marketingom, medijima i komunikacijom generalno. Poput dobrih komšinica, na blizak način, krenule su nesebično da osnažuju žene da ostvaruju svoje ideje. Ja ovako kao na prvo mesto psiholog moram kažem da je ta psihološka pomoć možda najbitnija od svega. Ovih drugih vrste pomoći imate onako skoro na svakom koraku i svi nude tu neku finansijsku podršku, ali ono što definitivno najviše znači i možda najmanje se nudi jeste ta psihološka podrška ženama, da im se predoči šta su sve stvari na koje mogu da naiđu, koje su sve to nevolje i sa kojima će možda morati da se izbore na tom putu preduzetništva. Sve one koje su na početku ili se kane da ga naprave, najviše se plaše neuspeha. One smatraju da je neuspeh sastavni i vrlo važan deo preduzetništva, odnosno uspeha. Vi da biste uspeli morate više puta da padnete da biste se podigli. Možda sad onako zvuči izlizano, ali činjenica je da je tako. Jer vi jedino iz tih neuspeha i grešaka učite. Dogod vam ide, vi nemate razlog da mislite da ste u nečemu pogrešili. Ovako, dogod padate, ustajete i nastavljate dalje, vi učite i to novo iskustvo primenjujete u novim situacijama. Niko nas ne pripremi na taj preduzetnički put, prosto formalno obrazovanje nas ne priprema za to, priprema nas da radimo neke poslove koji su u okviru nekih kolektiva i ta neizvesnost, to je nešto što ih plaši i što one koje shvate da je to normalan proces i koje se usuđuju da se suoče sa tim, one i napreduju, one koje ostanu u toj nekoj klackalici, da li ću ja to moći, neću moći, uspeti, njima treba bukvalno neko da ih malo gurne i zato je u stvari važne su sve te priče da ih podelimo i da vidimo da nismo kao sami u tom, da kažem, nesigurnosti sa kojom se suočavamo. Na portalu Preduzetnice one sa istim ciljem prenose i iskustva drugih žena koje su uspele. Nije hirurgija, niko neće umreti, ništa se neće desiti, a bez pokušaja i pogrešaka prosto nema narasta i napretka. Tako da, kada shvatimo da je neka prepreka ili neki, da kažem, pokušaj možda nije baš najuspeliji, to je prosto nešto gde rastemo i iz čega treba da učimo. Ono što se meni pokazalo kao dobra mantra jeste da nijedna nevolja ne traje zauvek i da svaka briga
posle prospavane noći deluje malja. Eto, to je ono što meni lično pomaže.